Evo o čemu je reč. Zelina Hjeć je jedna od najkontroverznijih učesnica prethodne sezone Zadruge. Ona je prethodnu sezonu napustila na veoma buran način kada je zbog sumnje da boluje od raka odsekla svoju kosu i time je izazvala burne reakcije. Kao što to uvek biva kada neko ostavi utisak u realitiju, ne može da se dogodi a da taj neko ne bude spomenut u kontekstu neke priče što se dogodilo i sa Zarinom. Ipak sudeći po njenom novom storiju, to joj se nije svidalo. U toku sinoćne nominacije pitanje novinara je opet spominjeno moje ime u negativnom kontekstu i iznesene su laži za koje sam već tužila pojedince, tako da će se na sud ovaj put pridružiti Lepi Mića. Sa nestrpljenjem očekujem kraj sudskog procesa, čija će presuda na moju inicijativu biti javna, objavila između ostalog Zarina na svom profilu. Da li to znači da će Lepi Mić zbog ovoga morati da napusti reality na neko vreme? Ostaje nam da sačekamo pa da vidimo.